3 petka. Jednog dana, Hodža se zanimao čitanjem knjiga u svojoj dnevnoj sobi. U jednom trenutku začuo je kucanje na vratima. Otvorio je vrata i ugledao kraljevog glasnika koji je čekao sa kraljevom naredbom. Hodža uze naredbu i nađe da mu je povereno da drži predavanja u džamiji svakog petka. Kralj je smatrao da Hodža može da govori ljudima i obrazuje ih zbog svoje mudre prirode, inteligencije i oštrine uma. Hodža prihvati kraljevu naredbu nevoljno, jer je smatrao da je težak posao govoriti o etici 1 sat nedeljno. U petak, Hodža pođe od kuće ka džamiji. Na putu je podrobno razmišljao o stvarima o kojima je valjalo govoriti. Ubrzo je stigao do džamije. I kroz gužvu koja je očekivala njegovo predavanje probio se do podijuma gde je sedeo tiho. Hodža je u sve gledao sa samopouzdanjem. O čemu da govorim danas? Dragi ljudi, da li vi znate o čemu ću ja danas da govorim? Ne, gospodine. Istog trena Hodža ustade. U prostoriji nastade tajac. Svi su gledali u Hodžino lice sa znatiželjom i čekali da on progovori. Dragi ljudi, meni je jako žao. Ja nisam spreman da govorim sa ljudima koji nemaju predstavu o tome šta ću ja da pričam. Kada su ovo čuli, ljudi su bili zatečeni. Svi u džamiji bili su zbunjeni. Pre nego što je iko stigao da odreaguje, Hodža siđe sa podijuma i napusti džamiju. Stigao je i sledeći petak. Ljudi su se ponovo okupili i u grupama čitali citate iz Svete knjige. Željno su iščekivali Hodžu. Kao i prethodne nedelje, Hodža pođe od kuće bez da je išta pripremio. Ušao je u džamiju bez ikakve ideje o čemu da priča. Dragi moji ljudi, nadam se da vam je ove nedelje sve jasno. Da li znate o čemu ću da govorim danas? Da vas čujem. Da, gospodine, pročitali smo mnogo bitnih citata. U istom trenutku Hodža ustade. Dragi moji ljudi, pošto ste pročitali sve, mislim da nema potrebe da ja pričam mnogo više o tome. I Hodža izađe iz džamije. Ljudi su bili iznenađeni Hodžinim ponašanjem. Došao je treći petak. Svi su se skupili u džamiji i nervozno čekali da Hodža stigne. Nadali su se da će bar ove nedelje da od njega čuju neko predavanje, za razliku od prethodnih nedelja. Hodža ponovo uđe u džamiju bez prethodne pripreme. Hodža je jako razmišljao dok se peo na podiju. Dragi moji ljudi, da li znate o čemu ću danas da govorim?
ljudi se zbuniše. Neki od njih želeli su da kažu da, ali su neki želeli da kažu ne, baš zbog događaja iz prethodnih nedelja. Da, gospodine. Ne, gospodine. Da, gospodine. Ne, gospodine! Ne, gospodine! Da, gospodine. Dragi moji ljudi koji su već naučili, molim vas da naučite one koji još nisu. Tako Sveta knjiga kaže. Ako imaš nešto, podeli ga sa onim koji nema. Molim da se ne ustručavate da podelite, bez obzira na to da li je u pitanju novac ili znanje. To sam želeo da vam objasnim. To je glavni razlog zbog kog nisam govorio sa vama ova 3 petka. Nadam se da vam je na ovom primjeru sve jasno. Ljudi su bili uzbuđeni. Hodža je veliki čovek. Da, veliki čovek. Hodža je Kako je veliki lepo čovek, od njega što veliki ljudima je pomaže čovek, da Hodža. nauče neke pouke. Svaka mu čast. Hodža napusti džamiju, a ljudi su ga još više cenili. Narod je otišao srećno veličajući Hodžu.